Dobar dan. Dobar dan. Otkud ti vude? Otkud vi? Ja išao gore, bilazio šumu, stoku imam. Pitam ja tebe, otkud ti vude? Ja krenuo ovaj jezerom i ovdje ovim pritokama, ovim rečicama da nađem nešto hrane, da pokušavam. Ma da malo nađem hranu u prirodi, tako da... Ma gdje ćeš ti u vodi da nađeš hranu? Ja pokušavam da idem i da tražim nešto, da uberem neki plod, da ulovim nešto, tako da preživim. Došao ti ovdje, znaš, da sramotiš, trebaš porijeti da jedeš. Da preživim. A ovako kuće gore imaju. I bogato imaju da se ranimo i puno koje šta. Ti nas sramotiš, bre, ovdje došao si. Nas sramotiš. Pa nisam. Gdje si našao u potocima gdje ima da se jede? Da idemo u selo. Da idem u selo da jedem? Pa ja. Pa da, ali ja sam te ovdje nešto da pronađem. Pa ne možemo da nađemo. Ne znam šta da nađemo tada.